Što se tiče stvari koje nedostaju, pošto su redovi u svim supermarketima u svim evropskim zemljama neuporedivo veći nego kod nas i neuporedivo više stvari nedostaje i u eurozemljama Evropske unije i Sjedinjenim državama nego u Srbiji, kod nas nedostaju dezinfekciona sredstva, nedovoljne količine hiruških maski. Jel ima još nešto? Ne, to je to. Jer moram već... Pa evo, ja da vam kažem, dobit ćemo, ne mogu da govorim odakle, ogromne količine i hiruških maski, isprečit ćemo crno tržište. Proizvodi se u našoj zemlji, proizvode dve fabrike, sad će treća, pregledaćemo i četvrtu fabriku da proizvodi maske, proizvode ih zatvorenici na ova tri mesta, to je naše domaće proizvodnje, umeđu vremenu. Vojska Srbije proizvodi, izvinjavam se, umeđu vremenu. Što ćemo da kupimo, što da dobijemo, preko 30 miliona maske, tako da bit će dovoljno. Problem sa dezinfekcionim sredstvima je problem oko uvoza repromaterijala i to je realno jedini problem koji imamo, ali koji ćemo takođe da rešimo. Tako da ljudi ne treba da brinu. Mi smo time svoj posao obavili zaista na dobar način, ostalo nam je samo da pomažemo lekarima, da se za njihovo zdravlje molimo i zdravlje medicinskih sestara. Ali bukvalno, sve nam od njih zavisi. Oni imaju ogromnu energiju, ti ljudi rade. Rade danonoćno, govorimo o infektolozima i o onima koji se suočavaju sa ovim. Odredili smo nove bolnice, već sad imamo za smeštaj oko 6000 ljudi gde da ih smeštamo. A još se nadamo da neće biti potrebe da hospitalizujemo 6000 ljudi, ali tu mogućnost ne isključujemo. Bićemo spremni za to. I sa mnogo više respiratora, ne samo u odnosu na 2009. ili 2013. već sa mnogo više respiratora nego što smo imali pre 7 dana. Na različite načine, videli ste danas da smo dovezli 5 dregera novih respiratora, a stiže mnogo veći broj koje smo uspeli da obezbedimo. I čestitam svim ljudima. Imamo dodatno i transportne respiratore. Zašto su nam važni transportni respiratori? Osim kliničkih respiratora koji su nam najvažniji, dakle, obezbedili smo tu i gas i kiseonik, jer ne možete, džabe vam je to da obezbedite. Ako nemate gas i kiseonik, gasove, kako se to zove, već nije ni važno. I ti transportni su nam važni zbog prevoza onih koji će da budu najugroženiji do bolnica. Sutra u Leipzigu preuzimamo jedan deo, u Kairu drugi deo. Po celom svetu smo se snašli da tražimo dodatne količine i da obezbedimo sigurnost za naše građane.